Opa! Počeli smo da završimo. Čestite. Hvala. Teška utakmica, dobro, sve će biti teško. To više nije vest da je teško. Vest je da se pobeđuje ovako. Jeste, važno je da pobeđujemo. Nemamo još mnogo, ali ako bude ovako svaka sledeća, biće to dobro za nas. Ama vi ste igrali dobro, međutim, u finišu ste pali u nekim utakmicama, ali to ćemo zaboraviti. Ovo je, ajde i tebi da kažem, kao i prethodnim sagovornicima, nije ovo bila samo obična pobeda, ovo je trijumf svega vašeg. Jeste, prva utakmica je bila onih nesrećnih 20 razlike. Sad smo čak uspeli da nadomestimo i tu razliku. Svakako pozitivna stvar, ali imamo još mnogo ispred sebe. U malom vremenskom periodu još mnogo da uradimo. Nadam se da se vidimo u sredu opet, da razgovaramo. Daj Bože. I posle još jedne pobede. Evo, obećavam te, svaku koju pobedimo, zovem te. Dogovore. Samo da pomenemo i Đukana i Furije. Jeste, bit će i oni tu sa nama, priključit će se, oni već treniraju, oni su vredni, jaki momci, tako da ne brinu, će oni možda čak i biti spremni za sledeću utakmicu da nam pomogu. Majstore, bravo. Hvala puno. Srećno. Hvala.